Hitrec, Smokavci. Istoga jutra, a opet dosta južnije, Nosinja i Dado nabavljali su klopu za novogodišnje praznike. Pošto kuma jajca, pitao je Nosinja kumicu, dinar i pol ova vekša, a manjša? Isto tak, pa kak to? Tak lepo, benzin je poskupil. Pa kaj to ima s benzinom? Pitao je Nosinja. Dado, znaš li ti što imaju jaja s benzinom? Dado se duboko zamisli, ali se stvarno nije mogao sjetiti. Ipak su kupili jajca, ona vekša, po 150, a kaj se more, dragi gospon, kak sve ide ta gore, nismo mi krivi. A onda se scena ponovila, osim što se promijenio objekt Nosinjina iščuđavanja. Naime, grincajk, pošto grincajk, 3 dinara, gospon. Kaj? Pa još prekjučer je bil 2,5. Je, veli kumica, šećer je poskupio. Nosinja htjede pitati što ima šećer s grincajkom, ali odustate. Pa rezigrano ubaci u košaru mrkvu, peršin i što sve ne, a košaru je naravno vukao Dan.